Limundo je internet projekat mladih Beograđana. U ovoj godini zabeležili su rast u svim bitnim aspektima poslovanja. 3 puta su povećali broj zaposlenih, povećan je broj korisnika, a promet je uvećan 20 puta u odnosu na 2008. Investitori su u dalji razvoj uložili skoro $500.000 evra. Limundo je namenjen da omogući korisnicima, znači svim ljudima u Srbiji, a čak i van Srbije, da mogu mnogo lakše da trguju i na zabavniji način. To znači postoji neko neverovatno veliko tržište, gde ljudi znači sami imaju toliko puno proizvoda, a ne znaju šta s njima da rade, stari proizvodi, novi, stojim kod kuće i onda misli šta radim, ajde da ih postavim, mogu da ih postavim na oglase, ali ne znam koju cenu može da dostigne. Na aukcijama je mnogo lakše ti postaviš nisku početnu cenu, idealno 10 dinara početnu cenu i onda naši članovi, takozvani limundovci, nude na tim aukcijama. Trenutno imamo 40.000 članova, znači veliko tržište koje nudi i svaki dan rastemo neverovatnom brzinom, a predmeta imamo sve i svašta. Znači to je 120.000 predmeta u ovom momentu dok pričamo se nalazi na Limundo, a preokrenuto je skoro 1 milion predmeta od kad postoje Limundo. Ovo je jedan od uspešnih primera domaćeg e-komerca, privredne grane koja se kod nas tek razvija. Ovaj način trgovine posebno je važan za građane iz unutrašnjosti kojima je preko Limunda dostupno čitavo tržište Srbije. Ako niste iz Beograda, ako ste iz nekog manjeg mesta, nemate veliki izbor. Ako sad iz Šapca, to nemate neki izbor, nađete neku stvar koju ste možda uvek želi, možda kad ste bili mali, ili nađete neku usponu kad ste bili mali, pa neku igračku, a neki drugi član iz Subotice prema ima tu igračku i više mu ne treba i on je postavi na aukciju i onda tako nađeš neku tvoju staru ljubav. Na ovom sajtu www.limundo.com možete da kupite opremu i delove za motorna vozila, mobilne telefone, knjige, časopise, rimske novčiće, stare novčanice, ali i svakodnevnu opremu za domaćinstvo, negu tela, dečju opremu. Svakih 5 minuta na Limundu se registruje novi član.